Ljudi, poslednja šansa za večeras. Pa nek plati, brate. Pa nek plati, da mora. Mora da plati. Hajde, molim ti, Bože! Ajde. Banane srca! Srca! A moglo je da nas povadi, ja znaš? Mora se spinovati. Ajde. Grehota. Ne mogu, ja idem, brate, radite vi što ćete, boli me kurac. Ja ne mogu, verujem, kako sam ljudi, ja, Bože, kako sam ljudi. Ađu pare, ja. Trebalo je sreću da mi doneseš, a ne nesreću. Sada ti izvadim pare na instant ruje. Ništa, zbogom, ovo je. Ajde. Sad će givadini, parini. Aj, dobrodošli, deco. Dobrodošli, deco. Live. Iskusni kocka, jajmo svi. 28, idemo sve u pet. Pa ili će se vadimo, ili će tonemo. Ajmo bre pet. Što je najgore bilo blizu. Nisi dupa na pet. I šta sad ja da radim? Alo, nemam više kodova. Ne znam, uskoro. Što hoćeš da ga ugasiš? Šta da ugasiš? Ne mogu ja to bez njega. Bato, jel da reagujem na TikTokove, šta da radim? E, da pustim 365. A čekaj, stani. Idi kamera. Kamera. Sad pređi tamo. Ali ne znamo da se prijavimo, ljubite, brate. Prijavljen? Jel prijavljen? Ali nema... Deteš! Nije prijavljen. Deteš srce! Nije. Ajde, prijavi se, ja ću ti da pravim ovde. Koliko miliona ćeš, bato? Hoću da me... I koja je scena sam? I ima tu više spet, verovatno. Ova. Da, dobro. Ne da kažeš koja. Hoću da se javiš u live. Idem ja, ajde, zbog odnosno. Izervirao se. Ide, brado, tako. Ja se izervirao. Dobro. Ja ne mogu, gde mi je torbice? Gde mi je torbice? Daj mi torbicu. Jao... Ja ću ovde, mi traj me sa... Šta ćemo da... Ja moram da ne skurim da ne mi uvijek uvijek. Ja... Bur... Bing. Ćao! Ćao! Kako je lud, brat! Ovo je ovde, a? Stvarno? Vik, stvarno je neki poremeć. Pa sedite za Boga! Opustite se slobodno. Opustite se ko babi da svi se uživajte. Sad će pravimo pare.